Na to. Aj, slobice. Ja, Andrej, Andres, kako izgledaš kao s pravom bebu. Uvijek je ovako kao ja ovo njega. Hladno mu je. Pa šta, nosit ćete ih u radiju? A vidiš što ima još? Da, ja imam... Kafu imaš i ti. Marko, aj, zovni ih za sastanak. Aj, zovni ih za sastanak, podijelimo prosto. Ja vidi ovo jeca. Vidi, ja... Ajde da stavimo ovde. Ja... Nemoj da žuri, ja ću moj da nosim ovako. Nemoj da ih nosiš, nemoj da ih navadit ćeš ih na ruke. Moraju da spavaju. Navadit ćeš ih na ruke. Ja ti kažem bolje ovako. Žuta, siđi dakle. Ne treba sad. Ostavi, beži. Žuta mora sad da se skloni odavde, ljudi. Žuta, dođi ovam. Ne smiješ tamo ići tako. Žuta, dođi. Dođi, žuta. Beba Tereza, hvala. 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 Bebi, hladno. Hladno, bebi, hladno. Da, ja sam tražila bebere. Ja sam tražila i tako u velikom gradu. Hladno, joj, kako je bebe. E, sad ću čuvaj. Nasta. E, si mi našli? Kako ga staviš tu, pojavljati? Nisam se mi našli kada. Možda je neko jutro stavio. Će, ona će to udaviti. Hoću, ona to zna da čuva kraj. Nikad normalno je mena mirna. Meni ovo lepo, so cute. Moja, daj to. Ali sad da ću stavio. Jako predostrči. Ja osanila sam da se ovim budi. Sam došla kolima i da nemam parkinga. Gledi moj stan, sam nema kao. Kako izgleda? Samo odravo. I pa ti da međe sam zapominjao. Ajde, sad ću ja. Ja sam...